Zašto ima dobro došlo u novi klip sa Damom Levom? Ne, to ja kreću. Okay. Pozdrav svima, dobro došli u novi klip sa Damom Levom. Ljudi, petak pojava dugo iščekivana 10. epizoda. Tu nam je moja Nina sad specijal, sad da smo stigli 10 petkova, mislim. Nije 10 petkova, recimo bilo jedno 7 petkova. Subota, 3. Dve subote i jedna nedelja. I da, 10. epizode, radimo nešto drugačije. Videli smo ovo da je radio Fanatik, tako da je od njiho tam nijelo ovdje, vidjeli smo njih tu ideju. Vi ste srali vaše pojave, a ja i Nina ćemo pokušati da pogodimo koji ste vi ILO. Bravo. Divizija. Divizija. ILO nema od druge sezone. A koja ste divizija, tako da Peć je sasadljao malu montažicu, 7, 8, 10 pojave, ne znam, tako naš nam je posao. Tako da ljudi, hajde odmah da krenemo, hoćeš da izjaviš nešto? Ili si spravo da zove pobediš? Ajmo. Daj, neću pokaži tabu, ona piše na tabu, pošto je glas, ja pišem u svesci. Prvo pa muško, jaso najedit, samo da utišamo zvuk. Hajmo da vidimo šta radi jasuo. Jasuo. Vidi, ima gunbraid. Šta misliš sa obzirom da ima gunbraid, a? Ha? Ima gunbraid. Maki boys, eve, opa, opa! Ohoho, doktor. Ajde, ovo možda da neki smrf, ajmo, 3 sekunde imamo da nam otkrije. Ne znam šta, ja bi uzao u obzir to da ima gunbraid. To je prva stvar koju sam vidio i mislim da ima electrocute. Ne znam. Ali onaj EQ Fresh je bio baš dobar. Okej? Može? Ajde. 3, 4, sad. Okej, ajde da pustim da ima šta se... 3, 2, 1, pa 4! Dobro, čekaj, šta si ti rekao? Znači ti si rekao gold 2, ja sam rekao plat 1. Bliže sam. Bliže sam. Fuck! Jedan bliže. Okej. Idemo dalje, sljedeći play. Čao, Vuk Ješić na Mumu. Okej, skače, krade. Okej, lepo. Prvo pade 1. Opa, dobar stan. Da se ništa ne vidi što vidi. Dobro, tripo, ne vidi sa item, ne vidi, uvijek mora da bude različit. Ne vidi sa item i ništa. Mora da bude različit, ne vidi uvijek da bude isto. Stani, zostavi. Ja sam vidio neke stvari, ne znam šta si ti vidjela. Ništa. Si gledala sa strane isto, ko šta ima, koji je summoner spell ove, koje on ima. Recimo reći ti da je Grace ima da Harvest. Ne, ok. Ja sam rekao bronza 2. Ti si rekao silver 1. Stvarno? Da. Mislim da je ono silver. Pa da, cijenim. Ajde imam. A jeste, važi, jeste, kako da ne, kako da ne. Pozdrav za brata, koji je nemoguće, ajde, dobro, evo ga Jasuo ponovo. Sljedeći play, Tsunami na Jasuo, 2-0 za tebe. Kako sam ja proigrač? Pa tehnički, mislim ja sam bliža, ali može da se kaže da je da on niko nije pobedio od nas. Pa znam, ali ne može da pobedio. Ok, idemo. Jasuo. Okej, skaču Kazix na njega. Ovo je bilo lepo klinu. Mada mislim da je bilo dosta sreće u tome. Misliš? Pa delovalo mi je. Ne, nisam siguran, ovo baš nisam siguran, za ovaj play baš nisam siguran. Je li moguće? Izgleda. Je moguće? Okej. Ajde. Okej. Kako ti je rekao bronza, brate, tako sam bio. 3, 2, 1, pa 4. NEEE! Zamislim se koliko je blizu. Koliko sam želeo da napišem pa 4 kao ovaj, nema veze. Ja sam nisam drugo bazon kao ma plat 4 ili plat 2, ma kao aj plat 3. Da, kao zlatna sredina. Okej, bili smo blizu, niko ne dobio bod, dalje 2-0 za tebe. Idemo sljedeći play. Neee. Ercegović Milan na Fiori. Okej. Malo ide napred nazad, uskače. Nije stanovan. Okej, lijepo, tornado prošao. Imamo double, U, omaš je double, ovo je baš bilo. Ali dobro, i dalje lepo odigo, mislim. Idemo dalje. Okej, skaču na Dravena. Penta za brata. Iskreno nije loše, Penta je Penta. Tako da... Da.
Da, da. Da. Kad si nabavila benzo zadnji put? Nikad. Na lupere. Stalins. Ujet. Ja znam neko Gold 3. Ne. Šta, Silver? Da. Ja mislim Gold 3. Pokaži kako je. Uuu, blizu sam bio. Imamo 2-1, bre. Iskreno, zašto sam dala mnogo nižu diviziju, nekako nisam vidjela nikakav kajt u tome. Gold igrači već negde hvataju tu ideju o tome. Okej, ali zašto sam ja vidio? Zašto? Zašto je onako bio napred nazad, da hoće neće i mehanički lepo kretao. Miši to. Pa meni je to više izgledalo kao da se plašio nego kao da... Pa dobro, mislim se silver i bronz igrači plaše. Samo napred, ovako. Samo napred. Vidi fight, ma prvo gudri. Ajmo da treneri, da majeram. I don't train kills. Ja sam se plašila. Ali gledaj, imamo. I don't train kills. Nije rando prvi kill. Okej. Double kill, nismo vidjeli prvi, bolje je kill. Okej. Ovo nisam bio siguran da će pogoditi, iskreno. Meni nije da ovo kao da će pogoditi, to je. Prijevi ga. Ne znam. Možda je više ono kao, daj šta daš. Ne znam, nisam siguran. Pa dobro, ajde, šta cijeniš? Gold 2. Silver 1. Da. Ti brate obožava Silver 1. Ne, svaku meni drugi se to silver. Nešto ne znam. Okej, 3, 2, 1. Okej, ajde da kikujemo pečat da nađemo novog monitora. Majke! I ko je bliži? Niko ne računa se. Kakav retard. Peć je bliži ovom... Otkaz. Okej, dobro si prankova, iskreno. Dobro je prankova. Ali idemo sljedeći play odmah, ajde. Okej, Segi. Na jasu. Ma če je Eko za ovu tamo, to sam nije ni vidio. To je bio bug puzzle. I ti Chaco i Relia. Ovo je lepo kill bilo. Okej. So save your judgment cause you just don't know. But some things never change. Never change. They say I should feel guilty and change my ways. Leave and crumple bodies. Opa! Ovo je bilo baš klin. Ovo je na kraju bilo baš klin. U dolazi zaje isto. Ti navata već, vidite on je navata nju. Ovo je neka unofficial penta. Ovo će bude zeznuto. Da. Ovo će baš, zato što imao mnogo loših momenta na početku mehanički. I onda je bacio jedno 3 fantazija prije mehanička, ono kad je izokretao EQ. Platina 2, ja sam rekao plat 4. Razlog zašto sam rekao plat 4 je zato što je onih prvi par mehanički onako cancelovo je Q, prolazi kroz N, nije bacio Q i to, a posle napravi insane player. Tako da mislim da je manja divizija, ali da je napravio insane play. Ajmo, 3, 2, 1, 2, 2. Vidio sam po mehanici, razmišljao sam se da kažem još niže, znaš. Iskreno sam se razmišljao, kažem još niže. Ja sam bila u dilemi zato što je, zbog bio molova, iskreno. Zato što mi je nekako delovalo kao da se lepo, kao da ima ideju gdje će da bacaju svoje projektile i pozicionirao se svaki put sa druge strane bi volao njih. I bila sam u fazonu, ako je slučajno, onda je dosta niža divizija i ako je znao šta radi, onda je dosta viša divizija. I bilo je ono 50-50 i znala sam da nije između i bila sam u fazonu ili ću da budem veoma blizu ili ću da budem veoma daleko i bila sam veoma daleko. Ja sam u fazonu da je negde ono, znaš, kao... Dobar play, baš dobar, od lošeg, ne lošeg, ali ne od najboljeg igrača. Ima ideju kako da igra Yasuo, ali da i dalje nije ono mehanički dovoljno potkovan. Tako da ono, ne veze. Svaka čas bude nasilje da cepaš, uskoro ćeš uđeš u gore sa Yasuom. Ajmo dalje. Dimitrije Vulić. Ovo je Kamil. Okej, 1 HP je. Ovo je bilo malo sreće, vraća se sale. Nice, drevenu dobiju creepa.
Okrenuo se, 3 sekunde ostalo. On je odigrao okej, dobro mislim odigrao, ali je više bila greška Dravena. I moje sreće što ga je Dangerous osranje, trebam ga iskilo. A dobro, ali... Ali opet igra Kamil. Rovio igrači ne igraju toliko Kamil. Teža play da odlučiš. Ako gledaš sa jedne strane, imao je petlju da se vrati nazad. Da. Nije beža, znaš ono ti možda bežiš se, on je izabrao da se vrati nazad. A s druge strane, opet može da ide na ono kao, ajde, da bude grid, da pokuša da uzme kilo zato što se pomirio s tim da će da umre ili nešto tako. Nije, možda nije očekivo da će preživi. Da, niš, ajde. Mnogo smo da rekao, 2-2 je skoro, ali tako? Uh-huh. Ja sam rekao, plati jedan. Za diviziju celu. 3, 2, 1, dajmo na 4, au, bro. Dobro, bliži se svakako. Au. Nisam mislio da je Diamond, mislio sam da je čak ono plat 2-3, ali kao plat 1 u slučaju da je... Neka je između nešto, pa dobro. A, koliko je? 3-2 za tebe. 3-2 za mene, to sam tebe čuo. Vodim te reverse sweep. Sljedeći klip. Apple Pie YouTube. Apple Pie. Okej, Katarina. Opa, vi ko jedite, Što zbog toga jedite se ništa ne vidi. Uže tu treba. Ali ih je pobio sve. Aj, piši, pa ćemo pričamo. Ja. Napiši, pa ćemo pričamo. Ajde, ženo. Šta se ne čekaš, nije ti ovo hrana. Plat 2, ja sam rekao golit 3. Znala sam. Činjala mi se da sam čula kako pišeš trojku i bila sam u fazonu, ok, gol 3 je napisao, to sam ja htjela napišem i rekao sam neću, sad ću nešto drugo. Napisala si pola 2? Da. Samo si htjela gol 3? Da. Prevara, laž! Pazi, moj razlog zašto mislim zbog onog trepa šušte je to, i što ono, nije mogla da baci neki insane play, nego je bacio ono samo wing, one shot, i bacio odlučno na edit, tako dobro. Pa dobro. Gol 3, a? Šta misliš, šta je? Ajde se, nema pa šta mislim, to što sam napisala. Jel? Sen ide, reši. 4-2. Zapravo 1-0. Zapravo 1-0. To je prvo Ali ne možeš da pogodiš direkt diviziju, ovo me usrava me, brate. Usrava me zbog trepa, da nije bilo trepa. Rekao ja sam bila u fazonu, to se meni dešava, koja sam ja divizija? Ok, idemo sve, idemo sve, idemo sve. A Čupko, Čupka znamo je. Aha. A Čupka znamo, znaš koja je divizija? Znaš. Okej, okay, kaj Karmu. Onda ti nemaš pravo da pobediš. Ali nisam siguran, ali mislim da znam ko je ovaj kako se zavlja i prije. Ajde. Dobro, Kajto je Hiskaru, nije ništa specu radio do sad, samo Kajto, ono, klasika. Okej. Okay. Radovi. Svaki put je bacio mantra Q, nikad nije bacio mantra W. Ne zvanjam. Koji shield? Koji shield? Style points! Pazi! Ja ne znam koji, mislim ti da... Ja znam da je bio Diamond. Pa eto, znam ja da je bio, ne znam da li i dalje. To ne znam ja. Znam da je bio Diamond. Znam da je čak možda bio i Master jedno vreme na isto. Ne znam koja je divizija, ne znam koliko je igrao. Znači, imaš pomoć predsjednik, koliko ja znam, to sam rekao tebi. Ali to znam i ja. Ali pa ne znam što je sad. Pa ništa, onda po playu da odlučim. Po playu da odlučim, mogu da odlučim po tome da li je igrao duže ili nije, da li se dikejovao ili nije, otkud znam, brate. Ti si rekao Diamond 4, ja sam rekao Diamond 2. Ajde. Ali to kako ti gej fora. Znao si da je bio Diamond i onda stavila Diamond 4 u slučaju da je Dikeovo. Jaj, žensko. Ono, nije dugo igro i naprimjer se... Žensko. 1-1. Diamond 4 na kraju. Na, ali ne, a koliko je ukupan skor? 4-3, ili tako? Dobio sam, re! Sen ide reši. To je znao ime reši.
Veš, jesam. Dobro, ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda, da je bilo nešto drugačije kako nagađamo i pogađamo koja ste divizija. Hvala vam svima što ste poslali prijeve za petak, prijeve 10. jubilarnu epizodu. Tako da ako i vi hoćete da učestvujete, evo ga imel ovdje. Ne znaš kako se zove sigurno, znam te. Ne, ignoriš me. Ne možeš da me crtaš kao prase. Nacrtava me kao prase, ignoriš me, retard. A petakbrojeva@gmail.com, šaljite vi vaše brojeve. Ovo će biti jedina epizoda petka brojeva u oktobru, Crazy Oktober je u toku. Svaki dan, 2 klipa dnevno. Dangrelicu zdi se grmi jako. Hvala Nini što je došlo da bude gost, od nekih od sljedećih epizoda ćemo imati nove goste. Tako da, pobedio sam je, trenutno sam šampion petka brojeva. 4-3. 1-1. 4-3? 1-1. 4-3? Zapravo 1-1. 4-3? U stvari 1-1. U stvari 4-3? Dakle 1-1. Ne, ne, u stvari 4-3. Dakle 1-1. Ne, u stvari 4-3. Drago mi je da gore da smo sjenjeni. 4-3? Ja. 4-3? 1-1. A mi se gledamo u sljedećem klipu koji već izlazi sutra za vas. Svaki dan 2 klipa, idemo! Peace.